Danas ću vam pokazati kako da ovu ogromnu mob farmu pretvorite u samo jedan blok. I ne, bratine moje, ovo nije nikakva zezancija, dobrodošli u novi video. Sad odmah na početku želim da ti lajkuješ video, znači odmah i sad. Ako ne bude 20 lajkova na ovom klipu, ja prestajem da snimam za YouTube. Znam da sam možda smorio, ali bože moj, ne vezi. Znači lajkuj klip, lupi subscribe ukoliko nisi, upal zvonce i to je to. Najjača si bratna na Balkanu, koliko je to, mislim koliko ste sve to uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. Bilo kako bilo, ljudi moji, pazi ovo, druže, pa šta da vam kažem, znači uspio sam da napravim mob farmu, znači tačnije creeper mob farmu u samo jednom bloku. Kako sam to uradio, znači pokazat ću vam, a sad da ne bude da ja lažem, znači buraz moj, pogledaj ovo, evo otvorio sam, ovdje se nalazi item, znači jedan novi item kojeg do sad vjerujem da niste vidjeli, pod imenom Laso, i kao što vidite on ima, znači kada dođete mišem na ovaj ovdje item, dobijete specifikacije tog itema, znači vidite šta se tu nalazi, kod mene je trenutno mob pod imenom Creeper i logično dobio sam tu Creeper farmu. Međutim, kako ovo stvarno funkcionše, epa, da biste napravili sve ovo buraz moj, znači ima tu dosta posla, da se ne lažemo. Prvu i osnovnu stvar koju morate da uradite jeste da napravite ovu ovdje kocku, razumiješ, ovaj tu blok. E onda nakon toga morate da napravite taj isti laso, razumiješ, i morate da bukvalno pripitomite nekog moba. Valjda ste skontali, ukoliko niste skontali, gledajte video do kraja i sve će vam biti jasno. Znači sve će vam biti jasno usput, znači pa sad ovo. Želim da odete, da me zapratite na Instagramu. Daću vam 5 sekundi fore. Znači može odbrojavanje, imate link dole u deskripciji, eto vam pomoć dosta od mene. 5, 4, 3, 2, 1, gotovo. Ko je stigao me zaprat, svaka čast, ko nije, više sreće drugi put. Da što prije, bolan, dođemo do ti 50.000 followera, znači malo nam fali, braćo moja, inače stvarno raste Instagram sad fino, tako da ono, ali nebitno, sad Instagram, mislim, bitno, ali ajmo mi na video, razumiješ. Uglavnom, ljudi moji, kako sad da napravite vi ovo, sad će vam što ne brat pokazat. Inače, da, ova, bukvalno, znači, ove mob farme imate od najbrže, tačnije od najsporije do najbrže. I stvarno ih ima dosta. Šta mislite, da li je ovo najbrža mob farma, pitam sad vas. Ja, ako mislite da je najbrža, dole u komentarima napišite hashtag mislim da je najbrža. Ukoliko mislite da nije najbrža, obrnuto, razumiješ. Ja ću vam sad dati tačan odgovor. Znači, braćo moje, ovo je najbrža mob farma. Znači, halo, ali bože moj, tačnije, razumiješ, najbrži ovaj kao mob blok. Ma, vićeš sve, samo lagano. Da li da vam sad prvo pokažem vrste svih ovih farmi ili ne? Aj, polako ćemo, idemo prvo da vam pokažem kako se pravi ovaj laso. Znači, ljudi moji, da biste napravili ovo ovdje čudo, kako biste mogli da pripitomite nekog moba i da ga ubacite tamo, treba vam, znači, dva steka slime bola, treba vam dva steka dijamanata i treba vam jedan stek lida. Sad ću vam ja to demonstrirat, samo laganice, bez ikakve žurbice, razumiješ ti mene. E, ajmo sad ovo kraftimo, gledajte ovo burazmo i kako je ovo samo jednostavno i lagano. Međutim, veliki je problem kad ti nabavljaš, razumiješ, sve ove iteme, ali bože moj. Znači, gledaj ovo sad burazmo, to je to, ovo je gotovo, ajmo ovo poredat tu. I pazi kako ovo izgleda, bolam, pazi kako ovo izgleda, znači ništa posebno. I kao što vidite, da, ovaj ovdje je, znači, enchantovan iz razloga tog što je mob tu ubačen. Ali ovaj nije, i koga bi sad mogli, znači koga bi mogli ovdje da ubacimo, da li da probamo možda sa kravama, da napravimo farmu krava. Ajmo buraz moj, ajmo odvam, koju ćemo, aj ti smi se odmah sam ja nju vidio, međutim ja ne želim ovu kravu da ubacim u ovu farmu, nego ovu kravu ću da ubacim u najsporiju farmu. Ništa vi ne razumijete mene, jel de, ma ne veze druže, gledaj, sad ću vam pokazat kako da napravimo u najsporiju farmu, lagano druže, znači nije nikakav problem. Sve što vam treba od blokova jeste, znači 4 bookshelfa, 1 gunpowder, 1 staklo, 1 bone i 1 rotten flash. Jesam rekao string, nisam rekao string, ne veze. Znači pa sad ove taktike, idemo druže, opala, to je to, brzinski to što ne radi, ma nema šta ja ti brzine, moji brate, ne daj ti bože nikom. I šta smo sad dobili? Dobili smo, bratine, kao što vidite, wooden mob farmu. E, gledaj sad ovo, ako želiš ti, na primjer, buraz moj, da vidiš specifikaciju ove farme, pricniješ, znači dođeš mišem na taj blok i pricniješ samo shift i vidiš tu, znači dobijaš loot na svakih 50 sekundi, znači vidiš da se ovaj laso troši i vamo tamo, ali bože moj, samo lagano, uglavnom, znači ljudi,
ljudi moji, tu ti je, što ti je, kontaž. E pa sad idemo tu, postavimo ovaj vlog i ubacimo gdje nam ona kravica, evo je, hopala. I bukvalno sad moramo da čekamo samo 50 sekundi da bi dobili meso, ako se ne varam. A možda dobijemo i neku kravicu, pa nikad se ne zna, nikad se ne zna. Po nekoj logici trebalo bi da izlazi meso i koža odavde, ali bože moj. Možda se i ja iznenadim, jer iskren da vam budem, nisam sve ovo testirao, znači samo sam razgledao kakvi sve farmi ima. Ajde rođena, daj mi mesa čovječe, a joj pa ovo nikad, pa ovo nikad, mislim kad gledam u ovo ovdje čudo, a što ja nisam ovo sad zamijenio, ma ne veze, ne veze, ajde, aj kad sam čekao ovoliko mogu još malo, joj stan da ovo sklanim, znači već me ovo počelo nervirat, znači sklanjajte iz inventorija, ajde, jesam dobio meso, nisam još, pa šta je ovo 50 sekundi i traje iko godina, evo ga, evo ga, ispalo meso, buraz moj, joj, burazeru moj, pa to, ali samo jedno meso sam dobio, ne veze, ajmo mi probati ovo da zamijenimo, znači sad ćemo ovo da ugasimo i gledaj sad gdje im kravica, ne ovo je creeper, vidi koliko se krava istrošila, znači, a creeper uopšte nije, ajmo ubac kravu, gledaj ovo druže, gledaj mesa, gledaj kože šta dobijam, pa to nije humano. Međutim, ako ste mislili da je to sve, nije to sve, burazeru i moji, znači nije to sve, idemo mi dalje, idemo samo jako, samo hrabro, ovo su ostali, tačnije, da, ostali mob, tačnije ostali mob farme. Ja što sam ja uzbagao ovo danas, druže, pa jel moguće, ne veze. Znači, imamo wooden mob farmu, nju smo upravo napravili, imamo tu dijamantsku mob farmu i da vidimo njene specifikacije, znači za 10 sekundi, znači kroz 10 sekundi dobijamo svaki loot, onda imamo tu stone mob farmu, nju dobijamo, znači loot je za svaki 40 sekundi, onda golden mob farmu, loot dobijamo za svaki 20 sekundi, onda imamo emerald mob farmu, dobra je, ona je, znači, za 5 sekundi, e, onda iron mob farma, da, možemo praviti tu i to ću vam pokazati, samo lagano, znači tu dobijamo loot na svaki 30 sekundi, imamo neku inferno mob farmu koja je jako brza, znači za 2,5 sekundi, i onda imamo ultimate mob farm, znači za bukvalno pola sekunde dobijate. A tu je ona mob farma koja je iza mene, razumije, znači samo lagano, nju ste vidjeli odmah na početku. E sad, ajmo dalje, gdje ćemo bola dalje, nećemo mi nigdje dalje. O, mesa, a, koži, a, ljudi moji, pa šta je ovo, čovječ, je li ovo normalno? Pa gdje ću ja s volkom mesinom, bolam, pa ja ću štalu, pa ja ću krave da zapalim u štali, pa meni više to i ne treba. Au, druže, au, pa ja stvarno ne znam, ja mislim da sam pretjerao, daj da ja ovo isključim, joj, pa vidi šta sad stvari imam u inventoriju. Ovo je strašno, ajmo mi ovo ostaviti ovdje uče, znači kod puklo da puklo, sve ovo ostavljaj. Taman stade, to je to, međutim, gdje ću sad s ovim drugim dijelom, e to već ne znam. Ajde ovo ćemo tu, znači može to stati. Ajmo mi da nastavimo sa daljnjim testovima, znači buraz moj, šta nismo testirali ovu diamond mob farmu, nismo golden, nismo emerald, nismo stone, nismo iron, nismo inferno, ovu jesmo, znači ove dvije mob farme smo testirali, ajmo ih poredati, ajde ovamo ćemo da ih poredamo i da nema mjesta dovoljno, ali ne vezi. Uzeo sam ovaj jedan laso i ajmo sad probat napraviti farmu svinja, da li možemo farmu konja da napraviti, nećemo ovo impe vrat, znači nećemo njegda diramo, nekom stoji ovdje. Znači impe, pa gdje si ti brate moj, gleda impe ta burazara, nešta, sluša impe, dobar, evo ga braćo moj, ajmo da probamo da ubacimo ovu svinju u dijamantsku ovu mob farmu, da vidimo koliko ćemo tu mjesta da dobijemo, dobro, i ovo je brzo, međutim nije ni blizu ko što je ovo tu, ali bože moj, znači pasti ovo, dijamantska ova mob farma je dosta sporija od emerald mob farmi, ali ajmo tu ubac, odo ja uzeti onaj laso creepera, znači da probamo i to, jem ga, skeleton, gledaj sad ovo, dođu vam, skeleton, alo, skeletončiću, dođu vam, Rocky, dođu vam, opa, to je to, ulovio sam ga, znači nema zajebancije sa šonetom, ajmo ovo da čudo ubacimo ovdje i pretpostavljam da ću da dobijem bona, ovaj, to baš dosta, ajde, jel brža, jel se meni čini, jel nije brža, ne znam. Aman da nije brža ova emerald mob farma od ovih dijamantske, pa ne znam, nemam pojme, znači sad zaboravim, čekaj bom, pa ja sam glup, stan da vidimo, pa ovo je za 5 sekundi, a dijamantska je za 10, pa još te je već brža. Ajde nađemo možda još neke mobove da probamo ovdje da ubacimo, razumije, znači da testiramo ovu zlatnu, da testiramo gdje mi je ovo čudo, opala, ima li je kakvih mobova, ima li, halo, joj mogu bi, evo ga pigme, vidi ovog skeletona, halo Rocky, ubit će me jebote fes. Jo,
Joj, poginću. Dobre, nisam poginuo, živ sam. Au, moj brate, ovo je za... Ajoj, vidite skeleton, ajoj, moj brate, pa ja, svi oni veliki mobovi, znači oni mobovi koji sam ja govorio da trebaju biti dodat su ostali u ovom svijetu i vidiš ti šta sad dešava. Znate šta ja sad kontam? Možda da ja na rizik izletim da uzmem ovog velikog skeletona da ga probamo ubasto u zlatnu, a šta velite? Ma sad ćemo mi to probat, ajoj, ja sam malo pa ja ogladnim, šta je ovo čovječ? Ajmo sad, 3, 4, sad, odvam Rocky, dobro, vidiš, mogu i da ga ispustim i da ga, razumiješ, uzmem ponovo, ajmo ga ubac tu, opala, i pa bukvalno je, pa ovaj, vidi majke ti ovo, znači, pripitomio sam onog velikog skeletona, a ovdje onaj malo. Ma ubijte vi mene, ako je meni ovdje šta je jasno i vama, bježi pičku ričku materno, bježi konju jedan, bježi majmune jedan, ajmo mi dalje, dođi vam, ajde vidimo ovaj spawn, tačnije ovaj fair zombie, šta ćemo od njeg da dobijemo, opala, ajmo tu, op, dođi vam, uzeo je se, odlično, i njeg ćemo da ubacimo u ovu ovdje farmu, da vidimo šta on to dropa, i jao. Jo, nemoj majmune, nemoj, ubit će me majko moja mila, pa joj, pa ja ljudi moj, pa je logično, pa od njeg sam i onda dobio kad sam ga ubio u fire charge ovaj, jel se tako zove, valjda zove... O ljudi moji, pogledajte itema što leti. Znači pogledajte itema što leti, nema za jebancije, odo ja prespavat, ne mogu više. Znači treba još da me ubiju ovi mobovi, pa šta će onda kuću, onda buraz moj. Joj, ovi moje kuće je dobra. Znači, halo, ako neko nije ocijenio ovu moju kuću dole u komentarima, neka obavezno ocijeni od 1 do 10. Inače, da, to je ona kuća što sam pravio u crafting table, znači buraz moj, vidi ovu. Dobro jutro. Znači nekim čudom sam uspio da prespavam, to je to, da vidimo ovamo šta se dešava, ma dešava se, druže, joj, vidi ovog brata, vidi ovog Rockya, halo, Jesse Rocky, da li da i njeg možda proba, majmo i njeg proba da obacimo u mob farmu, zamisli da radi, majke, znači, zamisli, buraz moj, napraviš ovakvu farmu, ajmo ovdje ćemo da obacimo, čisto da vidimo, znači, napraviš pigment farmu, ajde. Joj, pa ja, pa radi buraz moj, vi zlato dobijamo, bolam, pa druže, pa nema, ovo je odlično. Nemojte da zaboravite da mi kažete vaše mišljenje vezano za ovu mob farmu, razumiješ, znači buraz moj, meni se ovo sviđa, ja ću isrušt ovu zgradu, znači ja ću isrušt, stvar neću srušt, znam šta ću, ove sve kocke ću da ubacim tu, razumiješ, to je to, ovaj drugi sprat ću da iskoristim za nešto drugo. I ende burazer moj, ja ću ovdje sada stanim, iskreno se nadam da ste vi uživali ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!